zar ne vidiš kako nam se Đurđina osušio? A ne vidiš ti kako sam se ja osušio? Pa za matorog čoveka i normalno da se osuši. Pa što sam da ti nisi osušio, nego debljaš. Ja nisam debela. Nego šta si? Ja sam otečena. Ja sam naduvena od raznih boleština. Sve me boli, i ruke, i noge, i zglobovi, sve me boli. To nešto svira? Ko svira? Ti sviraš!